Tradicionalnom povorkom ulicama Novog Sela, đaci nižih razreda osnovne škole Šamu Mihalju u Bečeju zajedno sa predškolcima iz vrtića Duga obeležili su faršang poklade. Odeveni u šarenolike kostime uz povike trudili su se da oteraju zimu. Mogu da vam kažem da naša deca vole ovaj običaj i to je za njih doživljaj svake godine. Sve im je interesantno od samog početka kada razmišljaju o tome kako da se maskiraju, kada traže ideje, pa dok prave maske kod kuće sa roditeljima, pa zatim ovdje u školi kada se šminkaju, kada se oblače, kada pomažu jedni drugima u kostimiranju, pa na kraju i samo onaj defile po ulicama kada oni mogu onako slobodno da se ponašaju, da rade ono što najviše vole, a to je da viču, da ciče, da se glasno raduju, da galame, da prave buku, tako da to je za njih stvarno jedan neizmjeran doživljaj. Deca su se nedeljama spremala za faršang, pravila su maske, crtala, učila pesmice, pričala o starim običajima, a stariji su za tu priliku pekli krofne. Najviše su iščekivali defile, jer su kroz različite maske mogli da prikažu svoju kreativnost. Nisu krili oduševljenje zbog svog učešća na karnevalu. Bilo nam je danas jako lepo, terali smo zimu, jeli smo krofne i zabavljali smo se. Jako nam je drago što je počela škola, kad smo terali zimu, vikali smo da bi je oterali, dolazi nam cveće i mnogo radosti i želimo da nam tako uvek bude. Palili smo lutku i šetali smo se. Čitav razred je čekao da dođe današnji dan kako bismo svi zajedno učestvovali u povorci. Želeli smo da pravimo buku, a ja sam za tu priliku donela trubicu. Nakon šetnje ulicama vratili smo se u dvorište škole i zapalili lutku na koju smo okačili ceduljice. Vreme je poslužilo učesnike karnevala koji su po završetku ceremonije otišli svojim domovima nadajući se da su uspeli da oteraju zimu i da će proleće stići što pre.